Ili to, ok, važi, ali ćemo vas svakako pročitati da i vi, a i ostale vaše kolege znaju da ste se potrudili na ovogodišnjem 14. Međunarodnog geografskog sajma hrane i pića. Pre nego što ja nastavim dalje i pre nego što vas upoznam sa našim žirijem, ja se nadam da sada nećemo pogrešiti. Ovo je Gavrilo, ja sam Gavrilović, a gospodin Veselinović, izvolite. Poštovani prijatelji, dragi ulagači i gosti. Dragi proizvođači, dobar dan i mogu vam reći da sam vrlo zadovoljan što imam priliku da vas pozdravim danas na 14. sajmu etnohrane i pića i što ste neke sugestije, ne samo vi, nego i budući neki proizvođači koji se žele da bave ovom proizvodnjom. Kad god putujem kroz Srbiju i neko me pita ja bih želio to, ja uvijek predložim, kažem dođite na sajam etnohrane i pića da vidite ljude iz te proizvodnje, kako oni rade, kako su to uradili, kako su to upakovali, kako su to obeležili, pa onda ćete da vi nađete gde se vi nalazite. Tako da cela godina je bukvalno predviđena za promociju ovoga sajma, da on što bolje uspe, kao što vidimo ove godine, mi smo za nekih 30% masovniji što se tiče izlagača nego prošle godine. Da ćemo dodeliti samo diplome etnohrane i piće, to će profesor Mekić dodeliti, a specijalna priznanja se nalaze ovde sa moje desne strane, oni će tu koleginica Mirjana Lukić da hoće, malo samo da, ali mi ćemo ih pročitati svakako. A sada nam odlazi diploma etnohrane i piće Dobra Marka iz Srbije, poljoprivredno gazdinstvo Miletić, Lačisled iz Aleksandrovca za pečeni sir sa slaninom.